Miroljube, evo nas u još jednoj prostori u podrumu. Šta je ovo tačno? Sve. Da, ovo je multifunkcionalna prostorija. Ovde su sprave za vežbanje. Znači, ovde ja malo treniram kad je napolju ladno vreme. Znači, klupa za bench. Tako, ona je kosa klupa. A ovo je klupa za trbušnjake. Vidjeli ste kakve imam trbušnjake, to je zato što redovno vežbam trbušnjake. A ovde sam stavio ove čepove. Kad sam učio da radim vežbe kod čuvenog Prše i Pece na Mirijevu, onda smo imali jedan blokčić i onda jedan dan radimo grudi i leđa, drugi dan radimo ruke i ramena, pa onda jedan dan pauza, pa opet grudi i leđa, ruke i ramena, pa dva dana pauza. Tako je bilo s početnicima. A kasnije kad malo, posljedno tri meseca, onda radiš jedan dan grudi i leđa, drugi ruke i ramena, pa grudi i leđa, ruke i ramena, pa grudi i leđa, ruke i ramena i onda jedan dan pauza. Mnoge nismo radili, jer šetam se tako da nisam radio vežbe za znak. I onda smo u blokčiću, napišemo grudi, prva vežba, pa kad uradimo seriju jednu, lupimo recku hemijsku. Pa druga recka i tako. E, a ja sad ne koristim blokčić, nego uzmem ove čepove i kad uradim, na primjer, jednu seriju, bam, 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 onda pomerim ovaj čep ovako, eto vidite kako ja da vam objasnim detalje, kako funkcionišem. Tako da ovde ja lupam recke sa ovim čepovima. Ovo su tegovi, imam dva ova metalna, možda još par metalnih, uglavnom su ovi plastični punjeni peskom. Znači, jeftina varijanta koju koristim. Imao sam pre kućnu biciklu koju sam vozio kad ne može napred se šeta, ali mi je doktor Milisan Nikolić preporučio da je bolji kroz trenažer. To je ova sprava. I onda ja, kad je napolju, kad ne mogu da šetam, onda vozim ovaj kroz trenažer. Mislim da je ona pokretna traka još bolja. Da je još bolja, ali je mnogo skupa, ne znam, nešto 400-500 evra, nisam teo to da ulažem, do 1000 i više. Te pokretne trake su još najbolje, ali su mnogo skupe, a ovo sam platio u Beogradu polovno za 100 evra. Tako da, cross trenažer bolji nego kućna bicikla. E sada, sada mi je ovo ovde. Sada ovde ima ta kućna bicikla jedna koju sam ja ranije vozio. Pa sam nekome poklonio i onda sam za 30 evra kupio kućnu biciklu, ali ne da bi je vozio, pošto je ne vozim, nego vozim ovaj idem na cross trenažer. Napravio sam jednu skalameriju, kupio sam iz Amerike jedan, ne znam koliko sam platio, oko 400 dolara, kupio sam mlin za mlevenje žitarice. A vidite, ovde se stave žitarice i ovde ima jedna ručka, se ovde zabode, i ručno može da se menja. Znači, sutra kada mi isključe struju, ovo, ono, da mogu da pravim brašno. I ovde sa strane, ovde se stavi posuda, i ovo je mlin na kamen, i on melje žitaricu i ovde ispada brašno. E sad, pošto sam ja iz kuća, znate mi kući Rekalovići, gde god ne moramo da fizikališemo, nego umom, ja sam napravio ovu skalameriju, gde sam ovaj točak povezao na ovu traku, na ovu sajlu. I kako ja meljem žitarice? Znači, da ne bi ručno radio, sednem ovde na biciklu, ubacim tamo žitarice, i znači tu ubacim, i ovde se rekreiram, vozim biciklu, a kamen i mlin melje žitaricu. Razumite? I to sam napravio sutra, kad ne bude struje, kad ne bude da ja mogu da napravim brašno ako hoću. Znači da mogu da napravim brašno. Miroljube, je ovo neki brand, piše Country Living kao... Pa ne znam, ja sam to na internetu našao, da li je brand ili nije brand. Da, ako ljudi hoće da kupe, da čista tu... Evo, ja ne znam koja je firma, evo piše ovde... Country Living, ja mislim da piše. Kao... Piše Country Living, eto ko hoće... Nek... Život na selu. Country Living, nek pogleda. Znači... I vi ste ove daske isto im... To sam ja daske napravio. Ovo dugo nisam koristio, ovo je trunjača na kojoj radim trbušnjake, ali ovo je malo teže, pa je bolja opcija. I eto, ovo je napravljeno kao mehanizam za pravljenje brašna, iako ima bolja opcija od brašnja i pečenja hleba, ali evo imam i ovu opciju. Za sutra, kad bude stani pani, razumeš da se... Da možemo pravimo hleb kad ne bude bilo struje i tako dalje.